Najbolji niški sportisti koji su u prethodnom periodu ostvarili značajne uspehe na nekom od takmičenja dobili su godišnju stipendiju od grada. 51 sportista će u 2018. godini dobiti po 78.000 dinara. Kako kažu, novac im znači ne samo kao podstrek da nastave sa uspesima, već i za kupovinu sportske opreme. Dugo godina treniram streljaštvo, reprezentirao sam Srbiju u tom sportu. Ova stipendija mi znači jednu podršku, jedan vetar u leđa od svog grada i od svojih ovde. Pomoći mi dosta što se tiče treniranja, nekih priprema, završit će mi neki deo plana u vezi sporta i zahvaljujem se gradu što mi je dodelio stipendiju. Ova stipendija će mi puno značiti zato što sam tinejdžer i onda imaću neku vrstu svoje zarade od toga, kao. Onda mislim da sam zaslužila ovo jer treniram dosta naporno zbog toga. Osvojila sam treće mesto na državnom prvenstvu u slalomu i prvo mesto u sprintu. Ove godine su 23 sportske organizacije prijavile 62 kandidata, a komisija odabrala 51. Gradonačelnik Niša Darko Bulatović ističe da je ponosan što je ovoliki broj sportista dobio stipendiju, s obzirom na veoma zahtevne uslove konkursa. U skladu sa rezultatima se i mi kao grad obavezujemo da na pravi način, bih rekao, uputimo poruku jasnu i preciznu šta mi to zapravo od sportista očekujemo i šta grad zapravo očekuje. I ne postoji bolji način nego upravo tako što će kroz odluke koje su sprovedene, odluke komisije, da 51 stipendista danas dobije stipendiju, da je dobije na vreme. Stipendije se isplaćuju mesečno, a ove godine iznos je uvećan na 6.500 dinara. Iz budžeta grada je za mlade sportiste izdvojeno 4 miliona dinara.